Dobroveče, Cveto, hvala ti puno što si pristala da se čuješ sa mnom putem Skype-a i da mi odgovoriš na neka pitanja koja ti možda do sada nisu postavili novinari ili na koje nisi stigla da odgovoriš u Beloj kući. Dobroveče, draga. Evo, drago mi da si me zvala. Hvala ti i sa zadovoljstvom ću svaki put gostovati kod tebe. Hvala ti puno i nadam se da si danas provela u miru dan i da si ofrbala jaja i sve što nešto si u stvari radila, bila si vredna. Kako provodiš dane nakon zadruge, jel si se vratila u normalu? Apsolutno, meni nije bio baš nikakav taj pretjerano težak taj tranzitni period, s obzirom da sam ja i unutra spavala kad sam želela, tako da obično svi kad izađu kažu mi spavao sam se, sad mi je povratila se normalno, međutim ja sam samo nastavila da spavam normalno kao što sam spavala. Današnji dan sam provela onako baš u ljubavi i u divnom raspoloženju, farbala sam jaja, prvi put sam ljuštila ribu i to mi je bilo užasno iskustvo. Kao neku zmiju da sam držala, baš mi je odvratno bilo. Meso mi nije problem da diram golim rukama, ali ribu nije mi problem. Čekaj, kako nemaš pomoć? Videla sam da si srećno zaljubljena i da cvetaju ruže na tom planu. Gde ti je partner da ti pomogne sa tom zmijom? E pa, on i jeste pomagao, da nije bilo njega, verovatno ne bismo spremili ručak na Veliki petak. Tako da nisam sama, konstantno sam u divnom raspoloženju i u divnoj ljubavi i baš mislim da nikad nisam bila srećnija u životu. E, mnogo mi je drago da to čujem. Obično ljudi kad izađu budu pogubljeni, budu nesnađeni i sve im fali, a najviše ljubavi. Ti si to pronašla i želim da traje stvarno za uvek. I da budeš tako srećna i nasmejana i lepa. Htela, ne htela, sigurno ti makar na Instagramu iskače zadruga. Da li je pratiš? Ne pratim. Šalju mi ljudi tako neke da kažem, bizarne situacije, kao kada se svi kolektivno seksualno opšte, tuku se, psuju, vređaju, tako to je obično kao to, jel te, se i prodaje na kraju dana, da. Pa ništa, ne znam šta bih rekla. Ne mogu da kažem da mi je drago mi je što sam izašla iz onog mesta, zato što eskalacija daljih događaja, katastrofa šta se izdogađalo, ali u principu meni tamo nije bilo loše, tako da, kako ti kažem, i ovi ljudi što pričaju da je loše, pa ih vidimo svakog sledećeg septembra tamo nekako, kako da kažem, tako to mi je malo poliran. Slažem se. A da li si ti onaj tip osobe koji upija energiju? Da li si izašla možda malo pod nekim stresom, nekim čudnim osjećajem da se na kraju brzo, kako si sama rekla, prilagodiš spoljnom svetu? Da li si promenila? Da li je Cveta ista ona koja je tamo kročila ili te je promenila zadruga? Pa nije me promenila, ali da sam prvih jedno mesec dana baš mi nije prijela buka i nije mi prijelo društvo, mislim društvo, daleko od toga da sam sedela sama kući, ali da nisam bila nešto entuzijastična za te velike okupljanja, za velika druženja i nisam baš, ali to mi se posle mesec dana vratilo sve u normalu, ali baš mi se ništa nije promenilo, sasvim sam ja u glavi sam ista kao što sam ušla. Znači nisam onaj tip sunđera, osoba sunđer, gde si da upiješ energiju i da prosto tako... Pa ne, mislim da ne može do mene doći nešto što ja ne želim i to je to. Tako je, da, nisi imala veće probleme, hvala Bogu, tamo, ali da li si ostvarila neka prijateljstva za koje jedno čekaš da se nastave van Bele kuće i kada bude jun, da li ćeš nekoga sačekati? Definitivno, između ostalog mog prijatelja Rodnija koji je ušao sa mnom, njega da čekam da vidim. Sauer je izašao, po njega sam čak otišla, bila u studio, tako da on mi je jedan od prijateljstva koje sam tamo ostvarila. Ivana Puzić isto mi je super lik. I tako ima da se probere ljudi ako neko traži i želi. Da, tako je, slažem se da uvek može da se nađe. Koliko god govorili da smo globalno tamo svi loši, da smo ovakvi ili onakvi, negde uvek sličnost se privuče, slažem se. A u prethodnim sezonama si bila puna podrška Franu. Kako vam si odnosno sa njim? Super, on je ovako trenutno se fokusirao na muziku, u nekom i u svom elementu, tako da se ne vidimo nešto pretjerano puno, ali nadam se da će ovdje mu uspe i da će onda se potpuno prepusti toj industriji. Da, da će biti uspešan, pa i ja iskreno se nadam, znam da koliko on to voli i želi. Kada negde pogledamo crni trougao,
Anu, Anđelu i Zvezdana. Kako komentarišeš sve ovo što od kako si ti izašla se događa i kakva ti je prognoza negde za budućnost, obzirom da imamo još nekih 2 meseca? Ne znam, ja sam u više navrata prokomentarisala da nisam fan Anđele i nije mi, ona mi je jedna izgubljena devojka koja pokušava da plasira da je jako snažna, elokventna, obrazovana, moralna i nekako visoko razredna. Ja baš mislim da je sve kontra i nemam nikakve afinitete prema njoj. Ne mogu da kažem da je ne volim, pošto bih morala nešto da zavolim, da ne bih voljela, ali baš mi je antipatična, jako je neprijatna, niko je nije gotivio u kući kad sam ja bila i nemam reči da opišem nju. Zvezdan mi je razočarenje veka, to sam rekla, fenomenalno jedno poređenje. Jedan čoban koji je utripovao da je neko otkriće. A Ana mislim da je jedna zlostavljena žena koja ni sama ne zna šta će sa sobom i da dostiže pa vrhunac svoje mentalne nestabilnosti. Da li misliš da taj korak da ona uđe i bude učenica sa njima greška? Da. Mislim da je trebalo da bude jedna gospođetina i da ga šutne kad izađe napolje i to je to. Da, ovako samo negde može da se pogubi i da joj se pomuti. Ona se pogubila sigurno se pogubila. To je sigurno. Kada bi sada mogla da uđeš, kome bi se prvo obratila? Ko te razočarao nakon izlaska? Da li si videla neke klipove da te neko ogovara, da se neko nije predstavio onako kako se tebi u 4 oka predstavljao ili je sve to manje pročitala na vreme? Ne, ja sam poprilično direktna, pa su sa mnom i ostatak kuće imali baš direktan odnos, ko mi nije voleo, baš me otvoreno nije voleo, ko me voleo, otvoreno nije voleo. I tako mislim da je to najzdravije. Da, ti jesi transparentna, mislim, ili, nema tu između. Pa da. A nisi ni malo glupo da ne osjetiš i ne vidiš neke stvari. Šta bi promenila da možeš da se vratiš? Jel ti je možda falilo još malo vremena da pokažeš neke svoje strane ili ovo što si bila sasvim dobro? Mislim da je sasvim dovoljno, mislim da sam ostavila dovoljno veliki utisak po čak samo 3 meseca. Tako da, ništa ne bih menjala, mislim ne mogu menjati sebe, to sam ja, ja se baš nisam polirala. Baš ono što ste videli, to sam ja, kome se sviđa, sviđa, kome ne, nisam svi sad ukus, ali da bih menjala ne bih jer ne umem sebe promeniti. Slažem se i to najmanje treba da radiš zbog nekog drugog. I htela bih još da te pitam što se tiče cara i njegovih žena, svih koje su se naređale, kako to komentarišeš i kako uopšte, da li možeš da pomogneš ljudima da s ove strane ekrana ne osuđuju njihovo padanje u njegov krevet, njihovu eto zaljubljenost ili te momentalne izlive strasti i da li to može da učini prostor ili su one prosto tako i to tako živi i to je njima normalno? Mislim da treba da, mislim nismo mi niko da osuđujemo, ali po meni to jeste za osudu. Mislim da to nije normalno, mislim da, kako da ti kažem, po meni nije normalno da spavaš sa različite dve devojke u 24 sata i da ti se vrati ta ista s kojom si prvo spavao, meni to nije normalno. I treće. Mislim, jednostavno ne mogu da vidim opravdanje ili pattern koji mogu da razumem to ponašanje. Da. Mnogo mi se sviđa, moram evo da prokomentarišem čak i malo subjektivno, iako to nije pretežno pametno za moj poziv, ali jako si stabilna osoba. Prosto kad ti postavim pitanje, daš mi konkretan, koncizan odgovor da nemam šta dalje da kopam i stvarno mi nekako evo tek 9 minuta, ali razgovor teče onako kao da smo sele na kafu. Svaka čast koliko si zapravo svoja i koliko mislim da ništa ne može poremeti i da te mrdne. Šta bi volela po tebi? Zapravo, ko zaslužuje pobedu? Uf, ne znam. Hvala na komplimentima, a što se tiče pitanja, pa iskreno nijednom nisam porazmislila o tome, ali možda bih voljela da Mali Bilal pobedi. Nekako mi je on neko ko je se baš namučio, a pokušao da ostane onako, da ostavi otisak. Tu što i jeste, kao od ovih novih zadrugara, on je među prepoznatljivima. Pa šta znam, dete, neka mu to bude neki vetar u leđa. Dobro, znači tvoj favorit bi bio Bilal i želela bih... Ne, nisam rekla da je to moj favorit. Ja sam rekla da... Da bi voljela da pobedi. Da je to pošteno da on pobedi. Ali imaš favorit?
Pa možda nije, možda nisam kompetentna s obzirom da sam bila unutra, pa onda s obzirom da ih ja znam malo više nego ljudi koji gledaju sa druge strane ekrana, kompetentna da to stariš. Da. S obzirom da ti pretpostavljam, vidiš jednu sliku, a napolje drugu. Evo kada si izašla, da. Kada ih već negde poznaješ, živela si sa njima i delila i dobro i loše, po tebi, koja ima potpuno drugačiju sliku napolju od onoga što možeš ti unutra da osjetiš energetski i ono što si ti... Zvezdan. Znači, Zvezdan misli da je zvezda broj jedan i da nacija skandira njegovo ime kad ustanu ujutru uz kafu i da je on najbolji frajer, da je on najpametniji, da je on najinteligentniji, da je on jednostavno nepobediv. Ide Bog, ide Zvezdan, pa tri mjesta prazno, pa Bog. Aha, znači on ima totalno iskrenu sliku kako je predstavljen napolje. Totalno, znači on ima besedu da je on idiot. Boleće jul. Boleće. Da, pretpostavljam da mnogi zapravo i nemaju pojma kako to sve napolje izgleda i koliko će im trebati da se prilagode na ovaj život ovde. A da li vidiš sebe ponovo tamo, možda u nekoj sledećoj sezoni ili eventualno nekoj tamo daljoj, ne baš sledećoj? Ne. Ne. To ti je to, dovoljno, videla. Šta ti je plan u budućnosti? Mnogi žele da čuju čime ćeš se baviti, da li si se pronašao ili trenutno odmaraš od svega pa negde gde te put navede? Pa, trenutno se fokusiram na neke lepe stvari kao što ste videli na mog novog partnera, mislim novog čovjeka. I eto, neki drugačiji život. Mirni? Ja nikad nisam mirni. Da, tebi temperament to ne dozvoljam. Da. A da li možemo da te očekujemo, ne znam, u muzici, u nečemu, da prosto... Ne, totalno nisam nešto entuzijastičan za neku javnu scenu. Tu sam ja, uvek sam ja tu. Uvek se ja ispominjem i komentarišem i tu sam, ali nekako... Za razliku od mnogih u onoj kući kada sam izašla, ja ne zovem da budem tu, nego mene zovu da budem. Tako je, naravno. Naravno i svaka čast tako i treba da ostane. I negde za kraj bih voljela da pitam ono što je trenutno aktuelno. To je ona svađa koja je eskalirala čak Janjuševim gipsom između Janjuša i Cara. To sam videla. Da, propratila si, pretpostavljam. Oni su nakon sezone 5 i 4 bili u super odnosima. Oni su čak i u ovom selu provodili mnogo vremena zajedno, ali imaju i mnogo istih partnerki. Da li je tu ikada bilo prijateljstvo i kako komentarišeš tu situaciju? Meni to nije normalno da su obojica bili ne vodili, imali seks, nego voleli te osobe i da kao su sad ruka pod ruku dva brata, meni to nije normalno. Ništa onda, znači Janjuš i Cari, taj njihov odnos smatraš da nije... To nije normalno, da. I da ne mogu da vole. I smatraš da ova cijela eskalacija situacije što se dogodila, da je to prosto bilo neminovno u jednom momentu. Pa da, svaki prijatelj koji može da iskoristi protiv tebe nešto što sam rekao po verenju, po mene nije prijatelj. Da, bravo. I mislim da mnogi kada budu odgledali ovaj video treba da nauče neke stvari i da pažljivo saslušaju. Hvala ti puno, sve to što si pristala da budeš moj gost i da se ispričamo ukratko, ali si mnogo toga rekla. Veruj mi da si bila jako koncizna i suštinski si pogodila sve u metu. Hvala ti puno i bit ćemo u kontaktu, naravno, ukoliko se još neke zanimljive stvari dese, a bude mi bio potreban tako jedan moćan sagovornik, pozvat ću te u svoje Minsko polje, pa se nadam da ćeš se odazvati i da ćemo se tu družiti. Hvala ja. Hvala ti puno, pa se čujemo i vidimo. Ćao. Ćao.